Iako je situacija u domaćem agraru decenijama veoma složena i teška, 65-godišnji Jožef Takač kaže da su poljoprivrednici godinama navikavani da posluju u teškim uslovima i da je samo mali procenat onih koji su se morali povući iz tog posla. To ne znači da oni što su istrajavali nisu nezadovoljni potezima države i tržišnim prilikama, ali ih ljubav prema grumenu zemlje koju su nasledili od predaka obavezuje da istraju i prenesu znanje na buduće generacije. Dok smo degustirali njihove domaće proizvode, čiji ukusi su nas vratili u neka stara vremena, u kojima industrijska proizvodnja još uvek nije preuzela primat, te hrana nije sadržala toliko veštačkih boja i aditiva, Jožef se sa setom prisjetio i godina kada je još u bivšoj Jugoslaviji on bio mladi poljoprivrednik, pripravnik. Za Titovo vreme pričao. Cena žita. Znalo se koja zadruga koliko sije. Ja sam radio u zadrugu, prvo sam radio u Crvenku, posto sam prešao tu u Krušići u Jedinstvo. Tačno znalo zadruga koliko hektara sme žita, koliko soje, koliko se... Cena se znalo i žita, koliko je žita. Prema žiti, već sam ja znao sledeće godine koliko će biti repa, kukuruz ili to. Tačno se znalo proces. To samo govori o dobro organizovanoj planskoj proizvodnji. Planskom proizvodnji. I tad nije bilo tog zalihe previše. Zato što sad, ove godine, žita jako puno ima. To znamo svi da je jako puno posijano. I normalno će ostati zalih, zato su one cene srušili. Ranije to nije bilo. Ranije drugačije se radilo. I sve to bilo državno. Jedinstvo 1800 hektara zemlje bilo je 300 radnika. Sad tu zemlju radi petoro ljudi, troje ljudi, četvoro, ne znam tačno. U Titovo vreme nije to bilo. Ja nisam imao subvencije ili moji roditelji. Imao si cenu, radio si, bilo je kredita. Zeleni planovi i to, vi se ne sjećate. To je kredit. Normalno uzmeš kredit od banke, nema država s tim ništa. Država nije bio garant. Sad, ne znam. Ovo ne vodi dobro, sigurno ne vodi, pogotovo mladima, kao moj sin i dosta njih takvih. I ostali bi tu na selo, više mladi, odu u grad, što će. A ne može ovdje dobiti, zašto država, ako država nije rekao, ajde ovim mladima daćemo 20 hektara, 30 hektara zemlje. Ti si njega već obezbedio, dao si mu posao, daj mu povoljne kredite. Niko nije želeo džabe da dobije to što bi dali. Daj mu da poče da radi, da ima od čega da krene. Radio je Jožef u mladosti i u Sloveniji, koja nam je u međuvremenu postala inostranstvo, ali se vratio u svoj rodni Krušić jer je želeo da pomogne svojim roditeljima da obrađuju zemlju, a kada je osnovao porodicu, potpuno se posvetio ratarskoj proizvodnji. Ja sam od jutra repe, sam mogao tad kupiti ovu kuću. Od jutra repe. Još mi i para ostalo. A koliko sad treba jutara da bi čovjek kupio ne novu kuću, dobro. Razumete? Došlo je vreme, sa žaljanjem je konstatovao naš sagovornik, kada poljoprivrednici nemaju nikakve garancije za svoj uloženi trud, rad i novac. Nema garancije. Država ne garantuje za ništa. To je sad sve privatno. Ovi mlinovi, oni sami formiraju cenu. Kako oni formiraju, tako cenu daju. Tako i ovi silosi, svaka otkupna stanica sam sebi formira i cenu. U stvari ne sam sebi, nego oni se dogovore tako, ta cena i svi jednako i plaće. U danu snimanja reportaže porodica Takač je bila na okupu u kući jer ih je kiša sprečila da obavljaju sezonske poslove. Obilne padavine, kakve se dugo ne pamte u našoj zemlji, nisu obradovale ratare tog kraja. Nerado ima puno posla, ne može se raditi, se zaostaje za koroviće, sinove, bolesti normalno, više bolesti, više toga ima. Koliko se prinosimo ove godine sa tih 17 hektara očekujete? Pa, da se sad već može prognozirati? To niko ne zna. To se zavise. Čabe sad ima kiša. Ko ono julu, august, udari suša, izgori, aj dječam, možda će i biti. Do 4, 4,5 tona, 5, hajde. Ali kukuruz, soja i ove ostale kulture, to ne možete.
sve zavisi od vremena. Voljeli bi Jožef i njegov sin Janoš da povećaju svoje imanje, ali su oni, kako su nam rekli, suviše mali proizvođači da bi mogli da se uključe u utakmicu oko kupovine zemljišta. Ona uglavnom dođe u ruke velikih zemljoposednika. Taj ko daje zemlju pod zakup ili pod arendu, kako vi već kažete, pre će otići kod onog velikog da mu ponudi njemu nego ovim manjima. Ne znam zašto, ili se boje da neće dobiti par, neće biti isplaćen, ne znam. Ovi mali kao moj sin, on, koliko ti imaš u zakup, najveći komad, 2 jutara. Ove manje parcele, ajde, i može ovi manji da dobiti. Ove veće parcele već ne možeš ti dobiti. Ne kažem ja da ne bi mi povećali. S tim da je cena bude realnija cene, da budu cene realnije. Pošto ne bi povećali još da 20 hektara zemlje. Iako je još uvek vitalan i u punoj snazi, 65-godišnji Jožef bi više voleo kada bi svoje penzionerske dane provodio igrajući se sa unukom Stefanom ili uz neke hobije. Zbog male penzije prinuđen je da i po kiši i po suncu bude na njivi i bori se za egzistenciju cele porodice. Moram da radim. Moja penzija je 21.000. Šta bi ja da ja ne radim? Pola penzija mi ode samo za leko i to. Znači, moram da radim i moram sinu pomoći. Normalno da je lakše da napreduje. Iako su žene na selu često nevidljive kao radna snaga, Jožef i Janoš dobijaju ogroman doprinos od ženskog dela porodice, snaje Aleksandre i glavne domaćice kuće Mirjane. Osim što nosi kuću na svojim plećima, ne libi se ova 56-godišnja Kruščićanka ni od rada na njivi, u oboru oko svinja ili u bašti gde gaje organsko povrće. Ja ne bi mogla u gradu. Ja nekad odem tako u Novi Sad kad smo bili ili nešto. Ma kak, brzo, sve onako, jurnjava, ode mirno, tišina. Sloboda. Malo kad nešto pukne, mi iziđemo odmah napolje da vidimo šta je. Tako da. Kad ono veverica ispoje leži. Jes. Ma ima evo tu detlić sad, tamo je bio napred, pa kljuca. Tako da... Ko? Imamo dve rode tu. Da, eto. Da. Znači to je zapravo su prednosti življenja na selu. Koliko vam često ovde komšije pređu kapiju? Ima li tu druženja, posećivanja? Puno imam prijatelja. I puno se viđamo, mi jako puno idemo i kod prijatelja i prijatelji stalno dolaze, mislim, stvarno. I družimo se. Svaki slobodan trenutak, a na selu ih je veoma malo, Mirjana koristi za pravljanje raznih cvetnih i drugih aranžmana, slika, tapiserija i drugih ručnih radova koje izlaže na raznim manifestacijama sa drugim članicama seoskog udruženja žena Vredne ruke. Kako kaže, volela bi kada bi se više mladih zainteresovalo za ručni rad, kako bi se on sačuvao od zaborava i po čemu bi selo ostalo prepoznatljivo. Kako vidite vaše starenje u ovom selu? Pa ja ne mislim niđe ići, ja tu mislim i ostati starimo, ali mlade za mlade je teško. A za nas ovo, ajde, tu smo pa nekako i uživamo ovo malo što imamo po bašti, znamo šta kuvamo, šta jedemo, šta smo posijali. Ostajemo tu na selo pa vidit ćemo ako kako bude. Razgovor sa našim ljubaznim domaćinima iz sela Krušića u kojem trenutno živi oko 1000 meštana završavamo u ne baš optimističnom tonu. Kako nam se požalio Jožef, ni to malo bačko selo nije zaobišao trend odumiranja. Svaka treća kuća je devastirana i napuštena i predstavlja ruglo sela. Sad već koliko kuća ima srušena i ruše se svaki dan i sve više i više. Na kraju će ostati ovo selo da neke čobane da učuvaju ovce tu. Kao negde dole u Srbiju što sam gledao isto preko televizora. Celo selo prazan, nema nikoga, samo čoban sa ovcem u selo. Tako će i ovde. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.